Nalazimo se ovde na Kipru na pripremama Čukaričkog i naš sagovornik je Nemanja Milojević. Pa mislim, prošli put kad smo pričali, mislim da smo isto pričali na Kipru, je li tako? To je bilo pre nekih 5-6-7 godina, ti znaš da ste vi kontinuitetu nekoliko godina bili ovde na pripremama. Da. Moguće, da. Mislim da sam posle put sa Čukom bio na Kipru. Jeste, da. Bila je Napa, bio je Limassol posle toga. Jeste? Da, mislim da je bio i Saint Rafael, mislim da smo tu bili u hotelu. Jeste, tako je Saint Rafael, odličan hotel. Da, mislim da je to. Ovaj hotel je duplo bliže centru grada, ali generalno gledano, kako ti se sviđa Kipar za pripreme? Dobar je, mislim, u odnosu na Tursku, ajde, malo je nezgodno ovde, pošto su malo protivnici, u Turskoj su opet, ima više ekipa i više, da kažemo, boljih ekipa za utakmice, tako da, ali dobro, vreme, klima, sve je okej. Bilo bi najbolje kad se napravio miks, uslovi iz Turske i socijalni život ovde, da. Kaži mi ovako, kad si otišao iz Čuke, gde si bio sve? Bio sam u Vojvodini, pa sam bio u Panioniosu i nakon toga sam otišao u Voždovac i Kolubara, Novi Pazar i sad. Što si bio u Novom Pazaru? Novi Pazar je odigrao jako dobro i jesenas. Mislim, u krajnjoj liniji tu su u vrhu. Jeste. Samim tim dolaskom Adema Ljajića, svi znamo kakav je igrač, kakvu je karijeru imao, takođe i Sejduba Suma i Marko Šćepović koji je došao, tako da uneli su tu neku euforiju u klub i u ceo grada, tako da stvarno ekipa Novog Pazara. Mislim, mi igrali smo stvarno dobro ovih šest meseci. Ali pa ti si došao sad u Čukarički, je li postavljeno mogućnost da ostaneš još ili ne, ili šta je to što je presudilo da se ponovo vratiš u Čukarički? Pa, mislim, se čisto ovako rezultatsko. Pa da, mislim, poziv Čukaričkog da, da dođem, da, naravno, njihova želja, takođe se negde poklopilo, pošto sam i ja ceo život bio u Čukaričkom i od malih nogu sam maltene u klubu, tako da, želeo sam i ja da se vratim, tako da, tako. Jesi ispratio jesenas koliko si mogao utakmice Čukaričkog, imali su i utakmicu u Evropi, bilo ovako dosta naporno? Pa jeste, pratio sam sve ove naše timove u Evropi, Čukarički naravno i TSC, tako da, dobro, jedno iskustvo za ove igrače koji su igrali, tako da, nešto, prvi put se igrala Evropa, tako da sigurno jedno novo iskustvo i pomoći će im u budućnosti, ništa drugo. Naši klubovi, uključujući Zvezdu takođe, nisu baš imali dobre rezultate, čak su oborili rejtinge koji su imali itd. Dobro, ajde, Zvezda ne može se poraditi s ovim drugima, Zvezda ima puno stranaca, za razliku od recimo TSC i Čukaričkog. Ali izgleda da naši klubovi, a sad mi ti kaži zašto je to tako, nekako ne mogu da isprate taj ludi ritam igranja, vikend, sredina nedelje itd. Ja prosto ne mogu da verujem da ste vi manje fizički, da imate manje fizičke predispozicije od ovih nekih drugih. U čemu je, fora, što bi rekli mladi, jel da? Pa dobro, mislim, ajde da kažem, ima tu dosta igrača koji nisu igrali evropske utakmice. Opet, to je drugačije takmičenje, prvi put su se neki susretali sa tim. Prosto, ne mogu da kažem da ekipe nisu bile spremne ili nemaju kvalitet, ali prosto susretali su i Čukarički i TSC sa ozbiljnim ekipama koje su igrale, koje igraju u Evropu. I ozbiljne lige. Da, ozbiljne lige i igraju više godina u Evropu, tako da samim tim imaju neko veće iskustvo u tim utakmicama. Moram te pitam još jednu stvar koju stalno ističemo u poslednje vreme, zašto mi se čini, vidim to, da naši klubovi i naši igrači deluju vi, aj se pričam, ti si taj igrač, jedan od tih igrača, da li moguće da vi nekako tehnički ste inferiorni i slabiji od ovih evropskih igrača? Prosto ne mogu da verujem. Ali u nekim elementarnim stvarima, pasovima, tako nekim stvarima, vidim tu nešto, da nešto nije u redu. Možda nisam u pravu, kažem, nego sad baš pričamo. Pa ne znam, mislim, utakmica je živa stvar, prosto, ne znam, neko samopouzdanje, da li dolazi utakmicama. Misliš da više problem u tome, a? Pa da, možda, naravno sad mislim da sledeće godine i ta Evropa će
opet ekipe koje budu igrale imaju neko iskustvo koje je bilo ranije, pa će drugačije da ulaze u utakmice, mislim, i da se spremaju za te utakmice iste, tako da. Ne znaš što, recimo, Čukarički izgubio svih šest utakmica, ali najmanje tri, ne da nije trebalo da izgubi, nego može čak i da dobije. To mislim, obe protiv Ferencvaroša i protiv Genka, na primjer, tamo. Jeste. To je bilo viđeno da bude u najmanju ruku nerešeno, može čak i da pobedi. Jeste, jeste. I ponovo, mislim, početak sam taj utakmice, taj neki, da kažemo, da ne kažemo strah, ali igranje protiv ekipa koje su, eto, kao što su bile Fiorentina, Ferencvaroš, recimo, i ne znam. Pa i Genk iz... Naravno, i Genk, naravno, da ne zaboravimo, tako da opet dolazi iz nekih liga koje su mnogo jače od naše, koje imaju igrače koje pričamo, imamo i iskustvo i to igranje tih evropskih utakmica, tako da svakako za igrače i za klubove je jedno veliko iskustvo. Kada je Petrić poslednji put bio ovde, to je prvi put kada je bio ovde trener, ne mogu setiti, da li ste bio tada u prvoj ekipi ili si bio u mladincima još uvek? Ja sam bio u mladincima, ali sam ulazio sam u prvi tim, tako da... Jesi ga zakačio malo da ti je bio on baš? Da, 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 malo je bio. Kad smo bili, nakon toga je došao Nenad Ladatović, pa sam onda kod njega odradio pripreme. Ja mislim da je tako bilo, to mislim da je zima. Jeste, Petrić je došao otprilike u jesen, u septembru, ali je Ladatović došao već narednog prelaznog roka u zimu. Da, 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 mislim da je tako bilo. Pa kako ti se čini Petrić? On je onako vrlo smiren i... Pa odlično, mislim, treninzi su dobri i dobro radimo kao celina, kao ekipa, tako da za sada sve pozitivno. Biće vrlo zanimljivo proleće, definitivno. Svi su tu negde, čak i Zvezda koja je optimalno imala veliku prednost i tako dalje, gubila je utakmicu, krajnjom liniju Čukarički je pobedao. Da. Da, što očekuješ? Biće dosta baš i... Da li misliš da je dobro što recimo sada pripremamo ovde igrate i sa Voždovcem i sa Vojvodinom, na primjer? Pa, biće interesantno, opet čekaju nas takve utakmice i u prvenstvu, tako da ima tu dosta ekipa koja se bore za Evropu. Tako da biće ujednačeno i biće neizvesno do samog kraja, mislim. Da li misliš da je samim tim i kvalitet, imajući vidio da su se vratili igrači tipa Ljajić, koji je zaista dobar igrač, da je i kvalitet cele lige ovako malo? Naravno, naravno, naravno. Samim dolaskom Adema Ljajića, koji je fantastičan i kao osoba i kao igrač, podigao se kvalitet lige, naravno. Kako je konkurencija u Čukaričkom? Ima dosta igrača sredine terena. Da, da, da. Pa dobro, ima dosta igrača, što konkurencija, tu smo svako, svi dajemo sve od sebe, svako se... Zdrava konkurencija je jako bitna, tako da vidjet ćemo. Miladinović, s kojim ćemo također raditi razgovor, je onako nekako oni Cvetkoviću izašli nekako u prvi plan jesenas i posebno apostrofira Miladinović Igora, pošto on praktično igra na poziciji gde ti igraš, je li tako? Ili ti možda igraš malo povučenije? Pa dobro, mogu da igram na toj poziciji, malo iza nije... Znači on asistenciji golovi, na to mislim? Pa može, da, nije. Može, a? Može, vidjet ćemo. Sad kad odimo ti ja ovaj razgovor, odigrali ste već dve utakmice, kako ti se čini ovo? Mislim, ajde još uvijek su ono što se kaže teške noge i to nije. Pa da, opet smo na... Izlazimo iz teških treninga, tako da... Sve je to normalno. Su naporni treninzi? Pa jeste, dosta smo trenirali. Trenirali smo dva puta dnevno. Imali smo i te utakmice, a imali smo juče slobodan dan. Tako da imamo još ove utakmice ispred nas, tako da... Biće to sve kako treba. Biće zanimljivo. Da, da. Ajde sad nekoliko pitanja koje se tiču domaće lige. Dakle, Partizan je prvi, Zvezda je druga. Šta očekuješ? Kakav će tu biti rasplet? Pa... Partizan je odigrao dobrih šest meseci. Imaju dobru ekipu, dobre igrače. Sad... Zvezda je promenila trenera, tako da vidjet ćemo šta će biti do kraja. Mislim da su nekako svi malo pocenili Partizan zbog nekih problema koje imaju. Oni su ljudi odigrali vrlo korektno, imali su malo sreće, davali su neke golove u samoj završnici. Pa dobro, naravno, ali opet, kažem, sreću treba zaslužiti negde, tako da odigrali su i taj derbi. Ali dobro, ima još dosta utakmica da se igra. Kraj je... Ako se na kraju u maju, ne znam koji je datum, tako da ima još dosta se igra, dosta je bodova optica i tako da vidjet ćemo šta će biti do kraja. To sad sam se izdvojio sam na trećem mestu.
a tu 5-6 bodova, mislim imaju 6 bodova više, imaju odnosu na vas, Novi Pazar, a tu su odmah Vojvodina i ako se ne vrlo, Voždovac veš, je li tako? Da, mislim da je Voždovac. Ne mogu sad u trenutku da setim koje je još tu u vrhu, tu će takođe biti, boga mi, prilično egal. Pa naravno, bit će, svi su blizu, ali potpuno ne, ima dosta bodova, ima dosta utakmica da se igra do kraja, tako da vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ove godine Evropsko prvenstvo u fudbalu, šta tu očekuješ? Kad je Srbija u pitanju? Pa, mislim da imamo, imamo dobru reprezentaciju, izuzetni igrači, tako da... Vidjet ćemo šta će biti, nikad se ne zna. Vidi, mi polazimo od toga da prođemo grupu, a posle šta bude. Jer mi da možemo prođemo, mislim, vidim, teška nam je grupa tu, nema priče. Znači, Engleska, Danska, Slovenija. Da. Pa dobro. Nemamo laku grupu, ali opet i prošlo, to što mi je svetsko prvenstvo, bila su i velike očekivanja i na kraju krajeva da vidimo prvo da se prođe grupa pa da vidimo za dalje, naravno. Svi su malo oprezni posle tog svetskog prvenstva, su ljudi očekivali i više, mislim s pravom, pošto smo odigrali dobro, ali... Dobro, da prođem i grupu za početak, slažem se pa ćemo da vidimo dalje što će biti. Još ima nešto možda kod tebe novo u životu, ovo što bi mogu da istakao nešto, se ženiš možda skoro, nećeš? Ne, neću još. Nećeš još, evo tako. Pa mislim, ono većina... Evo vidim tvoj baš iz omlinske škole, vi ste zajedno bili s Petrovićima, je li tako? Petrović je tvoje generacije, je li tako? On je mlađi godine od mene, da. Evo, on je sad dečko u Čelziju i vidim da treba da se oženio takođe. Svaka čast, baš mi je drago zbog njega. Kvalitet je pokazao i u Čukaričkom i naravno u Americi. Pratim kad god mogu, tako da baš mi je drago da je jedan, da kažem, saigrač završi na tom nivou kao što je Chelsea, tako da mislim da je velika budućnost pred njim i mislim da mu nema granica u ovom trenutku. Je li vrlo zanimljivo da ta američka liga, otprilike odeš tamo kao niko te ne vidi kad ono... Pa ne, dosta se razvila, pogotovo vidite samo koje zvezde igraju tamo i Messi, i evo sad Suarez, ima dosta jako kvalitetnih igrača, tako da kako starijih, tako opet i mlađih koji prati se liga, cenjena je liga, tako da samim tim što je Đorđe Petrović otišao iz MLS-a u Premier ligu, samim tim to dovoljno govori. Ne bi imao ništa protiv toga da odeš malo tamo da igraš. Ne, naravno. Hvala puno, naš sagovornik bio Nemanja Milović, želim ti puno sreće u prvoj delu prvenstva. Hvala vam. Prijetno.